Ja ću vas samo kratko pozdraviti u ime Kulturnog centra Novog Sada. Dakle, ovo je ciklus Art Exclusive, susreti sa umetnicima, tačnije rečeno sa primenjenim umetnicima, strip crtačima, dizajnerima, ilustratorima i tako dalje. Prošli mesec smo započeli ovaj ciklus, kada nam je u gostima bio gospodin Dan Perac, koji je prisutan i ovde večeras. Večeras imamo u gostima Zorana Jometova, mislim, slobodno mogu da kažem, legendu Novog Sada. Živu legendu. Živu legendu. Pogotovo u poslednje vreme, što se više nigde ne da ni videti, nekada smo ga možda mogli sretati u nekim lokalima i tako dalje, sada radi između četiri zida svog doma, je tako? Zanimljivo je koliko Novi Sad ima dobrih crtača, umetnika, strip crtača, ilustratora koji rade, da kažem, imaju angažmane po čitavom svetu i predstavljaju zaista naše blago. I iz toga ovo jeste ekskluzivitet ovih programa, što imamo prilike da sretnemo, da popričamo sa njima. Profesor Doru Bosio je medijator i autor ovog projekta. On će voditi razgovor sa Zoranom i ja sada dalje prepuštam vama show. Izvolite. Hvala. Rekli su da moramo ovako mikrofon da stavimo sve između nas. Da. Veliki brat. Da. Sve će biti zabeleženo. Pazit ćemo šta govorimo. No, dobroveče. Drago mi je što vas vidimo u ovolikom broju. Nastavljamo priču Art Exclusiva. Sa nama je večeras isto je nam moja privilegija da ga poznajem, a većina vas isto ga poznaje. To je naš Zoran Jametov. I odmah na početku hoću da vam kažem jednu ekskluzivnu stvar, zato se i ovo i zove ekskluzivni susreti, da juče, znači 16. danas je 17. U Parizu je promovisan novi album Zorana Jametova, to je ovaj ispred nas, ovaj koji možete posle da ga i pogledate. Neki od radova su i tu okačeni. I pošto sam već neke stvari ja prvi čuo, sada hoću da i vi čujete od Zorana, šta se to juče desilo u Parizu? Bilo je strašno, lovili su teroriste neke sve. Ništa, izašao je album, nije još promovisan, a to je, ono sad mi je to 19. kod njih album, tako da nije nešto kao žestok, strašan događaj, ali uvek ne može čovjek da se navikne posle 30 godina toga, još uvek mi je ono zanimljivo kada izađe album. Juče se pojavio u knjižarama, danas evo na Amazonu je prvi, na Fnaku je peti i ono super to sve ide, samo da se održi da dugo bude prvi, peti, 11. već koli. I same propagandne akcije kreću za nekoliko dana, od 21. do 28. će biti ono 800 plakata ono polepljeno po Parizu i bližim predgrađima, što su se napokon setili, jer to će na neki način prodati malo više toga, da mi možemo ono malo da idemo da kupujemo knjige. Trebalo bi sad da smo u Parizu momentalno, ali nismo, ostali smo da bismo gledali vaša divna lica i to, samo zato. Danas bismo bili u Briselu, malo lažem ljudi, išlo mi se, ali nije moglo, ima da se radi nešto. Danas Brisel, sutra sajam knjiga u Parizu, nismo tamo, nije strašno i to je onako malo mučenje, ali si bar tamo, u slobodnom svetu, pa se osjećaš normalno. I šta ima, ništa. Album je izašao i prvi put, stalno ponavljam, 19. sreća, ovo je 19. album u Francuskoj i prvi put da je odštampan kako treba i onako kako mi želimo i volimo i da liči na ono što smo hteli. Pri tom mislim na sebe i na zaoku koji je to farbao. Publika nema pojma, publici i ono prethodno što je bilo loše, odštampano im se činilo da je kako treba, pa oni znaju, misle to je odraz volje, namere i to, a nije samo odraz greške. Čuli ste dobro cifru 800
plakata, tako je rekao Janja, ali to su bilbordi. Ne, ne, to su oni vertikalni plakati, da će biti u onom staklenom ili u nečem. Pa da, to je ono na stanicama, ovaj... Negde, nemam pojma, oni su zakupili 800 mesta, jer kod njih kad lepiš plakat moraš da zakupiš mesto na određeno vreme i posle da ga skloniš ili ga neko prelepi nekim predizbornim. I ovo se zove plakat, ovaj... Da, art ekskluziva, ali to su tako minijaturne stvari. Znači, uz to, uz tu promociju od 800 takvih plakata... E da, i štampali, izvini, štampali su kese za knjižare. I s jedne strane kese će biti ovi, a s druge strane The Walking Dead, i to mi se strašno sviđa. Mislim da su kese već po knjižarama još od Angulema, i jedino ih ja još nisam video, jedva čekam da idem da nosim ovakvu kesu, na kojoj je nešto moje i niko nema pojma šta je. Volim kriptične stvari, kad napraviš majicu da niko ne zna tačno šta je ta majica, da sludiš ljude više nego da ih na neki način obraduješ. Kesa su par miliona štampali, verovatno. Ne bi bilo loše. ne znam, ja ono ne znam, tiraže kesa nigde, pa ni u Francuskoj. Pa to su ti šetajući, oni koji šetaju kese, oni isto prave reklamu. Da, Walking Dead je super, oni prodaju 200.000 primjeraka, to je onako sasvim ozbiljna količina, tako da računamo da će štampati bar 2.000 kese. Nemam pojma, ali nije to ni važno, onako samo gomila ljudi to kupi, to je pravljeno za široku publiku, takav je bio zadatak, tako smo ga radili. Da ne kažem, na ovom neosrpskom odradili. A reci i njima, šta zapravo na ovom albumu ima? Šta ima, fizički šta je nacrtano ili šta je... Ne, to je serija, Leo, jedan Brazilac, divni, dobri, stari, koji u Francuskoj od 80-ih operiše, radi te divne science fiction serije, a ponekad nešto radi i sa Rodolfom, koji je isto tako jedan divan stari scenarista, i njih dvojica su radili nekoliko stvari zajedno, i onda kad je moja prethodna serija Ogregod propala jer niko nije kupio, onda je urednica pronašla njih dvojicu i spojila mene s njima, njih izvukla iz zone zanimljivosti, ne zanimljivosti, iz zone udobnosti, pošto su radili za Dargo, ona ih premestila kod Deokura, ne znam šta, mene izbacila iz moje zone udobnosti, jer sam želeo da radim nešto ludo i otkinuto, a ovo je ultra, ono, klasično, obično, za široku publiku, mainstream, sve je po notama, nema ničeg neobičnog, ničeg čudnog, što je meni onako čist mrak, ali sad kad sam se navikao, sad mi prija i ovo, samo se treba navići. Uvijek imaš zadatak koji treba da ispuniš, ako ću raditi nešto ludo i za sebe, onda ću raditi ono tamo, ako ću raditi za publiku, onda će ovo biti fini, dobar, uredan, disciplinovan, spor, trošit ću puno vremena da stvari stavim na tačno prava mesta i onda to izgleda ovako, mislim. Teško je i naporno je i grozno je sad kao da sviraš po notama, ja bih ono da se opustim i da improvizujem, ja bih malo da džeziram. E, onda kad se odmaraš od ovakvih stvari, onda sedneš pa radiš one ovakve i to sad najviše volim, to me ispunjava više od ne znam čega, onako samo me ono ljubav ukućana i mačke ispunjava više nego ovo što sad radim. Uzmeš komad papira i sedneš i crtaš bez olovke, bez pripreme, ako ne ide, baciš. Ako ide, nastaviš dok ne popuniš ceo papir, nemaš obavezu ni prema kome, pa ni prema sebi, jer nemaš očekivanja. Ako imaš očekivanja, uvek ćeš se razočarati. Onda ja sednem i onda to tako ispadne, super, nekoliko sati kasnije bude takav crtež i sad tako svaki put kad sam malo nešto spuvan ili kad mi se radi, ne radi, bilo šta, kad sam u pogrešnog raspoloženja, onda uzmem taj papir i crtam i budem srećan. I ja to zovem moja pornografija, pošto to nema nikakvih drugih namena, osim da zadovolji mene, da ja nacrtam nešto što će mi svideti dok gledam. I onda to izgleda, naravno, milion puta bolje od ovog što radim pod obavezama, ali to je tako, stalno pričam, umetnik ne sme da pati, iz patnje ne nastaju dobra dela, iz patnje nastaju samo još patnje ili refleksija neke patnje, samo iz sreće, iz opuštenosti, iz lenjosti, iz ono, slobode nastaju dobre stvari, a sloboda to je lenjost, lenčarenje, to je to. Pazi što govoriš, gledam u suprugu, ona prati jako pažljivo što ti pričaš,
Zna, ono, to sve po njima na nos izlazi, ja njih, ono, obasipam svojim ovim manifestima i floskulacijama ceo dan po kući, ono, ja sam čovek koji baca cveće na sve, onako, ne baš mirisno, ali je tu negde. Imam i ja suprugu kod kuće, pa znam otprilike šta one razmišljaju iz njihovog ugla, onako. Naravno da je razumljivo da iz belog papira kad nešto napraviš za svoju dušu da je to najlepše što postoji, a ovo što moraš kao primenjeni umetnik, da tako kažem, dizajner, da napraviš, ali primetio sam iz ovih tvojih radova koje ćemo svi zajedno da vidimo. Mandatno, proveravat ćemo. Prvo ćemo malo samo da uvod napravimo. Da si skakao ovako sa teme na teme, iz toga se vidi i da su to sasvim drugačiji radovi nego što su stripovi. Pa si se igrao i sa fotografijama, pa si naravno i u raznim tehnikama, prepoznaje se da su to razne tehnike, nisu samo to kompjuteri u pitanju, nego i četkica i fotografije što sam spomenuo. Ovde sam stavio prvi kako se zove, telop, da se upoznamo sa raznim tvojim izdavačima i raznim tvojim stripovima koje si do sada radio. Rekao si 19. Neki si ispomenuo do sada Rodolfa. Da, da, da. Pa ne, ja sam do sad, do pre Rodolfa i Lea, radio sa Žodorovskim skoro 30 godina. U novembru će biti 30 godina kako sam otišao tamo, upoznao Žodorovskog i počeo ove gluposti da radim. I 30 godina, majko mila, sećam se kao da je bilo pre 28. I ništa, tako sam s njim radio tri serije, piše ovde sve, moram ja da čitam da bi se setio. Bernard Panasonic, to je bilo moje, to je bilo ono ovde, to je bila moja pornografija nekad i onda sam morao da se uozbiljim i da radim nešto što drugi hoće, pa sam na sreću uleteo sa Žodorovskim da radim Inkal koji je dovoljno lud, skoro dovoljno lud za ono što sam ja hteo i kad smo to završili posle nekoliko godina, onda je on specijalno za mene pisao u seriju Tehno Pape, Tehno Očevi ili kako se već zove, nije ni bitno. I onda sam isto to tako sedeo i radio, ali sam i to sve osjećao kao obavezu. To je ono neverovatno. Pričao sam više puta s Banetom, osjećamo se kao unajmljena radna snaga, kao unajmljeni crtači od kojih ne traže da budu najbolji u onome što znaju i umeju, nego ih tako zovu da ih upotrebe za neki svoj proizvod koji će oni nekom prodati. Ali uvek je to nešto što nekom treba prodati da bi moglo da se od toga živi i ja i ti izdavači, a i nije bitno onako. Ako postoji način da se to pokaže ogromnoj količini ljudi, tu sam. Danas sam pročitao u novostima da imaš 55 godina, tamo su obznanili, u zagradi stavili su kao, znaš, ono, baba unuk ubio dedu ili tako nešto, pa deda imao 90 godina, unuk 23, kod tebe piše da imaš 55 godina. Da, da, imam dobu, pogodili su, to je, lako se izračunao ako znamo podatke, meni su rekli da su me rodili 61. tako da još uvek smatram to za istinu, pa sad, ali to nema, ono kao Goldie Hawn je rekla, kaže, u toku jednog dana se osjećam, nekad se osjećam da imam 90, nekad kao da imam 10, mislim, ja se uglavnom stalno osjećam, nema neke te sredine, nikad se ne osjećam objektivno kako jeste, nego ili 90 ili 12, nema ovih, ili sam malo dete ili sam deda, ono, zahtevan sam, odvrtan i naporan. A počeo si to? Počeo sam to, takav sam od uvek. Kad sam se rodio. Da, davno, davno. Znači, imaš lep staž, 55 godina i radno iskustva. A šta ti piše u radnoj knjižici? Nemam radnu knjižicu nikakvu. Imao sam jednom davno nešto, ono, kad sam završio ili srednju školu ili fakultu. Ne znam, te sve stvari gde si ubačen u sistem, to mi se strašno gadi. Ja i moja porodica, mi nemamo socijalno osiguranje, nemamo penzijsko, nemam ništa, bukvalno ne postojim. Na razne načine ja ovde ne postojim, ja ovde samo fizički boravim. Jer, ne znam,
da li je to, mislim da to je iz čiste lenjosti, naravno, ali isto tako mi je drago da sam van ovih mrakova i ovih sistema, jer vidite gde živimo. Mislim, ne mislim sad na novo obnovljenu tribininu salu, nego na ovo, na ovaj užas gde smo. Tako da ne znam, ono, ovo, i s druge strane, prija mi to što sam van svega, u radnoj knjižici mi možda piše nešto, možda i imam negde u nekoj fioci u roditeljskom stanu od pre 1000 godina, ali ne znam više ni čemu to, ni služi, ni ništa. Znači ti se nisi ni prijavio na birovu rada? A, jesam jednom u početku, ono, dok je to bilo kao završiš fakultet, to me mama prijavila, jer ja to nikad ne bih uradio. Ove, i posle toga, ne znam, nisam išao nikad u te institucije i to. Član sam udruženja, onda su nešto u jednom trenutku, pošto su grad je plaćao slobodnim umetnicima te stažere i sve te stvari, onda je prestao i onda su oni shvatili da sam ja njima dužan i posle nekoliko godina su oni od mene pokušali da naplate te pare i onda da bih se toga oslobodio, svih nas 39 u udruženju, 10% udruženja su slobodni, svi drugi su bili zaposleni negde, onda smo se odrekli i statusa samostalnog umetnika, znači nisam ni samostalni, ni umetnik, ništa, ono, apsolutno sam van svega, ne postojim. Sada ono da nestanem, ono, niko se ne bi baš zabrinuo, osim prijatelja. Sećate se koji ste bili prošlog meseca da nam je Bane rekao isto, da je on na birovu rada, da ove, kad je se ugasilo Marke Print u forumu, da je on na birovu rada, znači evo i drugog strip crtača, grafičara, dizajnera, koji je isto na birovu rada, vidjet ćemo sada kako to idu te naše tribine. Da li ima nekog? Da li ima nekog koje ovaj, ima nekog da, u sistemu. Pa dobro, da, nije da. To, ono, nije presudno, nije bitno. Bitno je što radim. Jedino što, znaš, ono, ovaj, što je rekao Žadorovski, ja živim u svojim cipelama. Mislim, da ono, u sebi nemam pol, naciju, starost, nemam ništa. To mi strašno sviđa što je rekao te takve stvari, pošto to su spoljne stvari, a spoljne stvari su ono bitne spoljnjem svetu, a taj svet je van mene, to me ne zanima toliko. Ali zato što, eto neko na biro... Marinko je došao! Da. E, sad dođe, sad ćemo sve ponoviti. Da. E, dobro, super, ovom, sad sam se obradao. Neko ko je na birovu rada, eto, njegovi stripovi izlaze na 16 jezika u više od 30 zemalja. E, nije 16, sad sam brojao. Da? 15 je, a jedino je 16 ako su srpski i hrvatski dva jezika, a nisu, naravno, to je ono za idiote priča, znači 15 je jezika. Da. Ali opet pokrivaju jako puno mesta, znači, ono, portugalski prekriva. Brazil i Portugal, recimo Makao, ili već ne znam gde se priča portugalski, onda, znaš, meni najlepše, ovaj, najviše mi je interesantno kad vidim te koji imaju čudna slova, ne znam, ono, finski, što ima ono, one čudne znakove, fiokija, mlioklija, onda, ne znam, grčki, japanski, korejski, ti su mi super, ono, ovaj, ima čak i na ruskom izašlo, tamo gde su stripovi, no, tamo ima, čak i tamo izašlo. A koji su to 30 zemalja? Neki pa, interesantnije, mislim, znamo pa mislim, da je Evropa. Pa mislim, znaš što, sad koji su jezici, mislim, ovo svi ovi normalni, klasični jezici, ono, ne znam, francuski, engleski, nemački, španski, italijanski, portugalski, finski, danski, holandski, Japan, Koreja, srpski, hrvatski, kao ne razumem zašto, šta još ima? Sećate nečega? Ne, nemam pojma, mi nije zvanično izašlo u Makedoniji, ali računaš, ne znam, ono, kad izađe negde na engleskom, onda to ljudi u Norveškoj kupe na engleskom, zato što oni to znaju. I onda gledam album koji košta, ono, kao integralno izdanje, neko besno, košta $100, inače u Norveškoj košta 160 eura, oni kad ga, ono, odvale, neverovatni su kompletni, to tako ljudi kupe, oni drže to u knjižari nekoliko primeraka i to ode, mislim, ludilo. Ali ništa to meni, to je samo što dođe pošta i donese ti tako još jedan paket tih tvojih stripova na raznim jezikama i ti, ono, vidiš to tek kad odeš na neke te festivale i te neke promocije ili kako se to zove,
i tu bude zanimljivo, sretneš ljude i treba ti ultra kratko vreme da shvatiš da su svi ljudi svugde potpuno isti. Ili bar ti ljudi koji čitaju stripove, to sam još uvek malo onako, nisam opredeljen da li su svi ljudi baš tako dobri kao ovi što čitaju stripove, a oni su baš jako dobri. A pretpostavljam da imaš sve te primerke? Nemam baš sve, pošto nisam toliko uredan arhivski, nekad stigne, ne znam, dođe mi poštom nešto, pa hoće da mi naplate nešto, neke fantomske dažbine, pa kažem neću, ne trebam. Tako da neke od svojih albuma, na francuskom, ne znam, drugo izdanje, Inkala, prvi album, nemam, zato što su ovi hteli da me oderu naše lopine s poštom, ili s carine, mislim. To sam rekao ništa i posle sam zaboravio, pošto mi se ne sviđa ta druga verzija sa ružnim bojama, onim digitalnim. Na kraju ni iz redakcije nisam uzeo to. Mislim, strašno, potpuno, neodgovorno. Ali dobro, toliko ima tih papira i svega da sad kad bih se bavio time, to bi bilo preozbiljno. Počeo bih da se ponašam kao odrasta čoveka, to je big no-no. Kad sam bio kod tebe, vidio sam da su ti zidovi tapacirani sa puno knjiga, puno stripova, puno svega. Da. A tako kod svih, mislim, ne znam, ono, evo, ima tu ljudi koji se stripađe i svi imaju te papirčine, ono, po zidovima, i onda gledao sam, Žudorovski mi je pričao, kaže, o, pa to je tipično kod svih, onda odiš kod Žudorovskog, on ima stan od, recimo, 300 kvadrata, koji je, ono, u pet slojeva tapaciran svim i svačim, i stalno dovlači još, ode u Ameriku, pa brodom pošalje dva sanduka kući, pošto ne zna kako da donese, mislim, onda to posle, kad nema gde da stavi, šalje prijateljima, nama tako, zvoniti poštar na vrata, doneseti, ne znam, 20 knjiga Vagabonda, one mange legendarne, divne, i kao, ono, delim spiritualnu hranu prijateljima, zapravo ne zna šta će s tim. I to je jedan sistem, onda ne znam, čitaš u stripu, bilo je, GP i Berberian su imali onaj dnevnik o crtanju jednog albuma i jedan od njih priča kao, otišao je, prolazio je pored knjižare, video je neko izdanje, ne znam čega, Ricochet-a staro, došao je kući, žena mu je rekla kao, pa dokle više te papirčine, kao imploziju imamo od tih papira. A on kaže, ali pogledaj, ovo je tako dobro, staro, divno. Ona kaže, ali to je čak i loše nacrtano, tako je ono... A on kaže, ne možeš ti to da razumeš i uglavnom shvatiš da je isto. Onda odem u Zagreb, Goran Parlov priča kako je kupio, ne znam, 50 brojeva nekih novina, Snježana htela da ga ubije, nemaju gde da stave. Tako da svi to isto rade, to su ono ljudi hrč. Krčak. Da. Prelazimo na jednu drugu temu, ovo mi je interesantno, da si bio resident dizajner. Da, imao sam veliko plastično oko na glavi kao The Residents. Ne, resident dizajner, Cramed Discs, ove kuće izdavačka muzička iz Brisela, ovi što su izdali Subu, trebalo je davno još da ja radim omot za Subin album, kad je on trebalo, ono i San Paolo Confessions da izađe kod njih, ali kod nas je bilo nešto, ne znam, bombardovanje, rat ili već nešto što se ovde dešava, onako nešto neprijatno, i onda to nismo mogli da izvedemo, i kad je to sve prestalo i kad je umeđu vremenu Suba još i umro, i mislim tako, onda su me zvali da napravim omot za to tribut izdanje, neko posvetu Subi, i onda sam ja to napravio i njima se svidelo kako sam ja sarađivao s njima, jer ja sam seo i napravio sam pa jedno 70 verzija toga, i od kojih je svaka bila dovoljno dobra da bude omot, jer ne bih je pokazao ni sebi, a naročito ne nekom drugom. I onda sam napravio slučajno za jedno 3 minuta škrabajući nacrtao nešto i oni su rekli, to je to, super divan omot. Onda kad im se svidala saradnja, kazali su, jel imaš ti vremena, da li bi ti uradio, ne znam, za Zuko 103, ja sam rekao, ajde, dobro. I onda se tako malo, malo, kad god nešto hoće da izdaju, oni meni kazali, ajde, jel bi ti uradio omot, jel bi uradio, a ja bio srećan, zato što je to posao koji obožavam, to bih voleo da radim mnogo više nego što inače radim, jer imaš sistem da radiš na nečemu dve nedelje pri jednom omot da se uradi kako treba, treba puno vremena, ali je to nešto čemu se posvetiš debelo, duboko, jako, a i posle dve nedelje je gotovo. Ovo kad uzmeš da crtaš,
onda posvetiš se, crtaš 3, 4, 5 dana, 10 nekad, 2 nedelje jednu stranu i onda se završi ta jedna strana i onda shvatiš, ima još samo 40 recimo. I onda da se ubiješ i tog istog, tog čuda i tog daveža, onda sad opet treba na ovoj slici svih 11 likova, a na sledećoj slici opet svih 11 likova, mislimo, poblesaviš. To nije nikako jednostavan ni lak posao. Teško je da se ubiješ. Među ovim momotima vidio sam da ima dosta i brazilske muzike. A da, pa oni su, to je izdavačka kuća koja voli ono mešanje i savijanje i ono deklasifikaciju u muzici, znači da stvari idu mimo žanra ili da ukrštaju žanrove i da ih menjaju ili da ih totalno ono rasturaju, da ne kažem sad ono neku čudnu reč, nepristojnu, i oni vole da mešaju, to nisu, nijedna od tih brazilskih stvari nije klasična brazilska, nego je mešana ili sa elektronskom, ili sa ovom, ili sa onom, imaju serije koje mešaju afričku muziku sa, ne znam, pogrešnom opremom koja stvara distorziju, pa ne zvuči kao etnomuzikografski zapis, nego zvuči kao nešto potpuno drugo, i poznati su po tome što je jedini kriterijum da to bude interesantno, kvalitetno, drugačije, i zato su ono siroti kod crkveni miševi. To je bio divan posao. Ultra prestižno je sa te strane što je moćno, divno i kvalitetno, a s druge strane su oni grupa divnih entuzijasta koji se bave time da bi te stvari postojale. I onda s njima radiš. Osjećaš se kao, značajno se osjećaš se kao da radiš nešto normalno. Ne radiš za svinjske trgovce, nego za ljude koji to vole. Svinjski trgovac, to je, izvini sam, to je Suba stariji, Radomir Subotić je imao izraz za to, kaže, nešto, došao mu neki od onih što prodaju knjige po kućama, i on kaže, ima gomilu primeraka starih svojih knjiga, da li bi ovaj hteo, ovaj kaže, uzima sve, vadi keš, i kaže, Suba, ja ga posmatram, a on svinjski trgovac, ima 100 puta više para od mene, ja kaže, sedeo, radio, celog života pisao, čitao, završio 2 fakulteta, putovao između njih, između Beograda, Pariza, radio, ubijao se, ukočio se, sve ostalo, ovo ide tako, to prodaje kao neko kamenje, kao neka jaja, kao nešto. Tako da, ono, imaš, možeš da radiš na taj fazon, možeš da radiš ovako iz radosti, a to je uvek dobro. Ali to, ovo je uvek bilo tako prijatno, skromno plaćeno, pa onda, pošto je malo para, onda ti pronađu, ali trebaju nam sales sheetovi, plakati, trebaju nam ono A4 press materijali, onda sedneš, pa radiš mutacije na sve te dizajnove, da bi ono normalno mogao da živi. Spomenuo si Radomira, Subinog tatu, sa njim sam imao, radio sam na televiziji sa njim, i on mi je prvi put otkrio ko je Janjetov. Janjetov je bio Zoran još u srednjoj školi, ja mislim, onda si on, ali on je rekao... To zna Marinko, on je bio u srednjoj školi sam. Da. Stalno smo se smejali, to je bilo dobro. Sad se mnogo manje nešto smejemo. Smejemo se, ali nas dvojica zajedno, to sam mislio. Sad ćemo, čovjek sad. I da, ajde malo da pričamo i o Subi. Ajde. Ali možemo 3 dana da pričamo o Subi. Da, jer o Subama. Ja znam da si bio vezan za tu porodicu, i evo, on mi je otkrio, naravno, jednog mladog, talentovanog Zorana koji treba da nešto radi za televiziju Novi Sad, pa ste toga dosta i uradili u ono vreme. Da, to je, znaš što, ja sam bio, meni je Suba mlađi bio najbolji drug, istog dana smo rođeni, dosta smo se ludo upoznali, odmah smo kliknuli i družili se beskrajno toliko dugo i tako intenzivno, da znaš, on totalni pravi soulmate, ono, nikad nisam imao to, osim ono, ove prave normalne ljubavi, ali, ne normalne, nego ove moje kućne, porodične, velike, romantične, ali ono sa Subom je bilo, ono, totalna bliskost sa nekim koju posle ni pre nisam uspeo da, pre naravno nisam da ponovim, ali njegov tata je ono bio isto tako fascinantna osoba kao i on, ono jedan od onih velikih renesansnih ultra pametnih svetskog tipa ljudi,
koji je isto tako ovde bio anoniman, kao svi normalni, dobri, dragi ljudi, što su ovde anonimni, znaš, jer živimo u sredini već dugo u kojoj se izvrsnost ne ceni, ceni se nešto sasvim drugo, ali sad ne bih da smračujemo priču, pošto kad bih sad krenuo dok kukumavčim i pljujem, to je onako ceo dan radim, ono, ajde pričamo nešto veselo. Tako pričamo o subama i o tim stvarima. Da, Radomir je završio Sorbonu. Da, da, da. I bio je onaj drugar sa predsjednikom Senegala. Aha, to je jedna od stvari koje nam nije pričao, ali bio je drugar s mnogima. On je, na primjer, išao kod Normana Rockwella, poznavao je Rockwella, snimao je emisije o njemu, dopisivao se s njim i s njegovom ženom i tako, znao je te besne, te ozbiljne, prave ljude, znao je ono ovog Zvorikina koji je televiziju napravio, ovu koju sada znamo kakva jeste. A Zvorikin se družio sa Teslom. I onda tako, bila su neke te čudne veze, imaš 2 degrees of separation između, ne znam, mene i Tesla, nije loše, kao Žodorovski je veza sa Lennonom, recimo, ili sad, znaš, ima, tako je svet čudno ustrojen, a mi sedimo ovde, evo ovde, ono, dobro, nije bitno, bar sam porodičan. Počet ću opet da pljujem i da psujem, ono, u kameru koja... Nije Panasonic, jupi! Još smo, tema je muzika, naravno, malo smo pustili na početku neke tvoje pesme koje ti voliš da ovako za podvlačenje i dok radiš, naravno, ali meni su rekli da si ti isto bio muzičar. Ne, nisam, ja sanjam da budem muzičar, noćna mora sam za ukućene, pošto stalno nešto sviram, zviždim, lupam predmetima o predmete, rukama o predmete, pevam, puštam muziku, trudim se da ne bude baš apsolutno iritantna stalno, ali se trudim ponekad da bude i takva. Ja bih voleo da sam muzičar i sanjao sam o tome uvek da budem muzičar, ali ne možeš to, ili ćeš to, ili ćeš nešto drugo. To je ono stalno, opet ću ponoviti ovima koji znaju, sam već dosadan. Kad hoćeš nešto da radiš kako treba, to ne smije da bude deo tvog života, to mora da bude umesto tvog života. A ono, nisam siguran da imam baš toliko života da ovo zamenim nečim skroz drugim. Znaš, ne možeš napraviti muziku kako treba, da se time ne baviš onako kako treba. Kada smo prošli put razgovarao sa Kjercem, onda smo puštali tu grupu koju je i on imao, i onda mi je on rekao da u tom slučaju ima neka grupa Heroina. Dobro, to je Heroina, nije bila moja grupa, ja sam kod njih bio samo najmiljena radna snaga, bio sam pevač, kao i ovo sad kad me neko zove. To je bilo ono, htio sam da budem deo neke scene i kao, ajde, kako možeš da budeš muzičar, moraš da imaš nekoliko njih oko sebe ili da imaš neku skupu opremu pa da budeš muzičar sam. Ali to je bilo iz potpuno drugih razloga, motivacija i svega, i Heroina je super, sve to je ono sasvim podnošljivo, sad kad čujem to, začudim se koliko to zapravo nije tako loše. Ali postoje snimci. Postoji, pa ploča postoji. Ja je nemam, ali neki ljudi imaju. Ali dobro, to su, kao kod Žodorovskog pitaš, kad sam prvi put gledao El Topo, zovem ga, i to nije bilo tako davno, film iz 70 neke, mrzelo me da gledam, ja volim Hollywood, ne volim te umetničke gluposti, i gledam El Topo i zovem Žodorovskog i kažem, ej, gledao sam El Topo, grozno je, besmisleno je potpuno, a on kaže, ja, nemoj to da gledaš, pa to nisam ja, to sam ja od pre 40 godina, ko ti kriv, znaš, ti si ti, znaš. To je, znaš, neke stvari iz prošlosti, ako voliš, neke stvari bi volio da zaboraviš. Heroina nije ni jedno ni drugo, nego tako nešto, epizoda koja se slabo seća. A ove omote za ploče, za muziku, što si radio i to, i plakati i to, je to bilo vinil ili su CD-ovi? Bilo je u početku nekih vinila, ono, ajde, Heroina je Oktobar 864 i šta je još bilo, Viktorija, još nekoliko, Pergament, šta je još bilo, ne mogu ni da se setim, a ovo posle su CD-ovi, ovo za...
Bosa Kukanove i to sve. Evo, ovde je bio zadatak, ovde su rekli da treba da podsjećam na Blue Note omote, pa sam onda bio usmeren. A najčešće, kad radim tako nešto, krenem izgubljen, završim izgubljen, i onda kažem, ljudi, ajde, onako to sve radimo zajedno, da sve zadovoljimo, vodite me malo, usmerite me u nekom pravcu. Jer često se dešava da uradiš omot iz drugog, trećeg pokušaja da bude kako treba, ali nekad se desi da radiš 50 varijanti, koje, ne znam, mene zadovolji grafički, ovi kažu ne može zbog i tih razloga, ne sviđa se bendu, ne sviđa se uredniku, ovom se sviđa ono, onom ono, parcijalno ovako, parcijalno onako, evo ovo su, na primer, za Bebel Gilberto, za taj album remiksa, sve ovo što vidiš, to su razne mutacije i razne varijante, mislim, ovo volim da radim, ovo su, samo nije celo ušlo, dobro, nije bitno. To su naslovne strane za imaginarne knjige, imaginarne naslovne strane za knjige, pošto to me najviše privlači, onda izmislim i knjigu i sve, i to su stvari koje nije bitno nikom da pokaže, to je za mene, i to je isto moja pornografija. Dobro, idemo dalje. Evo viš, ušlo je cela. Da, sad je ušla cela. Evo i to. To su sve omoti za ploče. Ne, ovo su za knjige. Za knjige. I ovo je za knjigu, imaginarno. Da, da, to se čak i Bernard Panasonic pojavio. Ovo su, tog sam, kad mi je dosadno, kad najviše, kad imam šta da radim i kad je najveća frka, onda radim takve stvari, zato što se ne sme. Zato što dovodim time u opasnost svoje preživljavanje, da ćemo imati para sledećeg meseca, i kad je najgušće, kad moram da radim ovo, onda sednem pa radim ovo da bih dušu spasao. To i ove ovakve porno stvari. Porno ne u tom da sad tu ljudi kopuliraju, nego ono sadržinski je porno, jer nema nikakvu svrhu osim da mene zadovolja. I ovo ispred nas što smo doneli za fotografisanje, da, to je isto nešto što... Da, to je bilo, ti si rekao, ajde kao da napravimo da se ljudi slikaju kao u kostimima mojih junaka. Onda ja mislim, kostimi, najviše bih volao da intervenišem direktno na licima ljudi, konkretno, a to mi je žao sad da ljude da unakaradim. I onda da napravimo nešto što će biti samo blesavo, da nije vezano za moje junake ili za nešto, nego ajde onako kao... I onda imamo ove, jesi to vidi tu negde? Da, da. Da, da, to ćemo da pokažemo na da, kraju. Da, da, to ćemo, da, na kraju može da se, da, provuče se glava, imate, slikate se i onda imate, piše, uspomena iz Novog Sada, iz Novog SAD-a, a ima i ono šira odrednica uspomena iz univerzuma, što je bukvalno sve čega se sećaš i uspomena iz univerzuma. Danas kad smo se čuli telefonom, da utvrdimo da ćemo last, definitivno se vidimo, rekao mi je da, pa eto, kad je Prince Charles tu sa Kamilom, mogli bi i oni da se slikaju za uspomenu. Sa ovim, to bi bilo, to je prava uspomena iz Novog Sada, ne mošti svetog Paraolimpija ili već ne znam, sasušena kengurova jaja ili već šta, nego ono, brate, nešto autentično, pravo i idiotski. Oni su neko, daju im neku kulturu, neke religijske artefakte, neke, kome to treba? Mislim, oni toga tamo imaju ono više nego što mogu da za pet života pregledaju. Ali dobro, nije bitno. I da se došli, ono tu bi bilo zabavno, nema popova, nema onih idiota u odelima, onih Panasonika i onih strašnih majmuna, nego bi bili tu s normalnim svetom, slikali bi se lepo. Ali oni nisu bitni, on je princ, znaš, to je kao sad da se divim čoveku zato što je nečiji sin, znaš, to je njegova kvalifikacija. Da vidim prvo nešto što je lepo odsvirao, nacrtao, napravio svojim rukama. Eiffelovu kulu od šibica, super, odmah bih mu ruku stegnuo. Ovako, nije bitan uopšte. Pa, daš, on je sin vladara, ne mogu da imam poštovanje prema vladarima, to nisu dobri ljudi, znaš. Ja bih imao još dosta toga da pitam, ali poštujem i vas, zato što ste došli i želite nešto da pitate Janju. Da smo otišli predaleko. Pa hoću da jedno vreme ostavim i za vaše pitanja.
ja znam da se vi sa njim znate dobro, već i da na vas to... i da... Ja bih to i voleo da mi sad sedimo da pričamo nešto ovako, mislim, šta sad... Da. Ako nećete da me pitate, ja ću sad da se ispitujem ko je šta zapamtio da ovo što sam ne. Evo... Šta je kazala? Nisam. Jako dobro je kvarele. Stvarno? Ja kažem, možda bi ovde... E, onda možda bi, da, onda... A nije ovo, nisu ovi ovde izvrno. Pa da, videli smo i Hitlerove akvarele i on je dobro, pristojno radio, znaš, ali to je, ne znam, a stvarno, pa da, u stvari, jeste videli Busheve, one slike? Ovo je George W. Bush, on je slikao portrete neke, ali... Nasmejali smo se. Da, nasmejali smo se, da to sad, dobro. Nisam vidio, a više, eto, to je pravo pitanje, na primjer. Pričam mu malo o meni. Nisam vidio... Nije primljeno na Novosadsku akademiju. Au, da, pa dobro, nisam ja primljeno na Novosadsku akademiju, pa posle jesam, pa posle, mislim, često mislim da je bilo bolje da nisam, ali ajde sad, nema veze. Nije to tako strašno, mislim, onda preživeo sam i sad mogu, ono, svašta. Moje dete je išlo na akademiju, bilo mnogo manje strašno nego meni. Meni je bilo kao u nekoj bolnici sam se osjećao, strašno. U mentalnoj bolnici. Ne bolnici za mentalno obolele, nego bolnica za stvaranje mentalne bolesti. A to bukvalno sad nemojte nikom reći, ali to mislim o svakoj školi. Svaka škola je institucija za stvaranje idiota. Jeste. Ima ovde. I naravno smeju se oni koji idu u školu. Ili, a sad, ne smeju se oni koji nisu nikad išli u školu, ne smeju da kažu. Joj, ljudi moji, to je tako teško. Čak misliti na te stvari. Znaš što je bilo? Odeš tamo i misliš, kao nešto, radio si na sebi, pratio si stvari, gradio si svoj ukus i onda dođeš među neke ljude gde vidiš da to ništa ne važi što se radi, nego važi nešto mnogo strašnije i mnogo lošije. I posle izvesnog vremena čak počinješ da misliš, pa čekaj, možda sam ja bio u zabludi, možda je to što oni pokušavaju da mi prodaju, možda je to zapravo ono što jeste. I onda počneš i misliš otprilike 4 milisekunde, to je onda kaže, ma kakvi božni, nemoguće, znaš, strašno. Tako da, znaš, kad ideš na mesto gde pokušavaju da te saseku u svim ključnim stvarima, u mišljenju, slobodi, osjećaju, veštini, ukusu, viziji, a to je stanje čovečanstva, znaš, vidiš gde smo. Ne mislim na Novi Sad ili na Srbiju ili već kako se to sad sve zove okolo, nego ljudi su generalno divni, ali su idioti. Eno, ruka. U poslednje vreme, sad nemam pojma, skoro ništa ne čitam od stripova, sad sam, čitao sam ove neke Leove serije, pošto me sramote, radim s čovekom nekoliko godina, ne znam šta je radio, ne pratim skoro ništa, volim od sadašnjih Emila Bravoa čitam redovno, šta god se pojavi, Kristof Blan po nešto, pošto mi sviđaju crteži, ali me nekad mrzi da čitam, šta mi se, Matilda Domek, to je divno, to mi se sviđaju crteži, ali šta sam čitao, nemam pojma, skoro ništa. Volim da gledam slike, to mi se sviđa. I uvek mogu da čitam stare stvari, bilo šta, Charlie Gosini i bilo šta od Frankena i od tih tako stvari, to mogu beskrajni broj puta da čitam od ovih sadašnjih. Pa, mislim, ne znam da li ste gledali stripove u poslednje vreme, tragično je, situacija je jeziva, ima užasno puno dobrih, ali su u zapećku, backwater varijanta, a ovog sadašnji generalni mainstream je
tako srozan, standardi su tako niski, tako je jadno. Pogledaj kataloge Delcoura, Dargaud, humanoidi koji su do nedavno imali jak katalog, više ga ni oni nemaju. Pada sve ono u neke ponore, te neke osrednjosti, kao i u filmu, kao u muzici, ono, daj samo što više bilo čega, da bismo prodali idiotima, i bilo bi dobro kad bi svi oni koji kupuju bili još veći idioti, pa hajde da poradimo na tome, ono, spustimo im kriterijume, ubimo im znanje, ukus, ubimo im sve. Ali, ajmo nešto veselije. Evo, ovaj, kada ti je stigao ovaj strip, rekao si mi da je to vrlo aktuelno. Na šta si mislio? Aktuelno zato što sveže, juče je izašlo. Inače, nije to avantura, jedna obična sci-fi, onako dobra, napisana je suludo. Sad kad sam pročitao scenariju od trećeg albuma, od sledećeg, ovima sam samo rekao, wow, a su ga zabiberili i zakukuljili, baš onako, kao ove dobre nove TV serije gde se stvari toliko se neočekivanih stvari desi, da ono, sediš i mesecima čekaš da vidiš šta se dalje desilo, i onda oni ne nastave na tom mestu, nego ga napravi još žešće. To su ovi uradili dobro, ali sad samo još da nasedne gomila sakera i da kupi. Kada gledam ove omote i ove varijacije, voliš se igraš sa tipografijom? Da, pa to mislim, ono, volim bilo kakvim vrstama tih oblikovanja na sve načine. Evo, ovo je od fonta jednog napravljeno, ovo su neki batovi i ne znam šta. Volim da se igram sa bilo kojim elementom i uvek mi je najbitniji taj estetski kriterijum. Uvek je bitno da mi radi mojim očima, mom sistemu, pa onda sve ostalo mi nije toliko bitno, ne radim. Te stvari jesu namenjene nekom drugom, kad jesu, ali prvo moram sebe da zadovoljim, pa ću onda dalje pokazivati. A strog sam, majko mila, kako sam strog i prema sebi i prema sebi. Ovde imaš čak i neke Rumune koje si vizualizirao tu. Aha, da. E, to je bilo ovi Mahala Raj Banda, to je ono rumunska grupa, ali oni sviraju ovaj džipsi trubački fazon koji ne volim, joj, to je ovo Guča, Dragačevci, Bregović, Sranje, to ne podnosim, to mi je onako jedna od najodvratnijih stvari u životu. I ovi su stalno govorili, kao, ma to je super, ovi iz Kremda, kao, slušaj ti to, samo pusti glasno, ja kažem, ljudi moji, nisam, pazi, te ploče, to i, ne znam, Taraf de Hajduksi, te neke koje sam radio, nisam nikad slušao, probam je kao posle 5 sekundi, kao, joj, sklonite od mene. Ali ovi, baš danas sam pričao, ovi Mahala Raj Banda su super, pošto su ono besni muzičari, oni nisu ovi naši krezubi koji ne znaju da sviraju, pa onda idemo kao mi smo punk cigani, nego oni su, kad je pao Čaušesku i kad je razmontiran sistem u Rumuniji, ostalo je 30.000 nezaposlenih vojnih muzičara. Pazite, koja je to bila vizija? Za vojsku nam treba 30.000 muzičara, wow! I to dobrih školovanih muzičara, i ovi koji su napravili Mahala Raj Banda su grupa takvih muzičara, tako da to kad slušaš, to sam čak i uspeo malo da čujem, oni sviraju tu muziku, ali je sviraju besprekorno, savršeno, tajt, navežbano, moćno, bez grešaka, zvuči kao dobri sekvenseri, kao dobre mašine da sviraju, tako da imaš taj gypsy brass fazan, ali je kao Tangerine Dream da svira precizno, matematički, ono, totalno, kao math jazz ili math rock ili kao, ne znam, kad neko jako ume, znaš. Ali dobro, nema veze. Znaš, bilo je tih stvari, radio sam omete za stvari koje ne mogu da slušam, o tome nikad nije sprečavalo. Ne bih ja ništa nikad uradio protiv tih ljudi, znači ta mogu da tolerišem, postoje naravno stvari koje ne mogu da tolerišem, znaš. Ono, ovi najširi mogući narodnjaci, znaš, ne možeš ti biti malo narodnjak, to možeš biti, ili ako si jedan molekul, onda si ceo to. Znaš, i ako nekad kao nisi bio, a jednog dana si postao, znači uvek si bio. I to imam ono tanku tu liniju tolerancije, ali to je, na primer, grupa koju bih voleo da se nešto zlo desi. Znaš.
Ne da nestanu, nego onda budu brutalno kažnjeni, mislim. I da svi gledamo kako pate u toj kazni. Naprimjer. A našlo bi se tu još grupa. Imamo onu grupu na nacisti, navijači, šta je treće, narodnjaci. To prepoznaješ ih po tome što govore znači, tu je na. Ali i tu ima sad isto na još nekih grupa. Jezivo, strašno, ali dobro. Isto ne podnosim vladare i bilo kome kojim se divi. Sećam se, jednom smo Edward, koji nije mogao da dođe, ja smislio kako treba napraviti ironičnu organizaciju koja bi se zvala Udruženje poštovalaca vlasti. I to bi bila grupa koja bi poštovala nekog ko je na vlasti samo zato što je na vlasti, bilo ko da je on. I onda bismo išli i uvlačili sa tim ljudima otvoreno i snimali to sve, ali to bi bilo mučno, morali bi da upoznamo takve gomile idiota. To ili ono što je Vlatko smislio, odbor za doček za vanzemaljce. Da uzmemo kolica, kao ovi što viršle prodaju ili kokice ili nešto, i da idemo tu po Zmajovinoj ulici i da prilazimo ljudima i da kažemo, ne bojte se, dobrodošli, mi smo vaši prijatelji na zemlji. Evo, okrepite se i onda da im ponudimo piće, neki sendvič ili tako nešto. Ali nismo to nikad realizovali, to bi bilo... Ovo je rađeno za neki exit. A, da, to je rađeno, i oni su uradili to sve po notama. Zvali su me da im dizajniram ceo festival, onda su negde nestali, da im pokažem ove probe i to sve radio sam, ovu sam najviše volao, ovu zelenu. I onda su negde nestali i nisu se mesecima javili, onda kad sam ih na kraju našao, oni su to dali nekom drugom, uobičajeno, kao, i svaka stvar koju sam pokušavao ovde da uradim, je prošla na taj fazan, tako da ovde sad izbegavam bilo šta da radim. Ali na Exitu sad ima i Suba Stage. Nema, više bio je Suba Stage neko vreme. Dobro, to je bilo divno, oni su baš uradili. Znaš, ima jako puno posveta Subi, gomila tih posveta su te neke iz nekog, ne znam ni kako da kažem, entuzijazma od strane ljudi koji nemaju veze nikakve, ni mentalne, ni fizičke, nikakve sa Subom. I bilo je nekoliko posveta, bilo je Alistair Graham, pazi, on je u Engleskoj prodao sopstveni bubreg da bi napravio animirani film po jednoj Subinoj stvari i još uvek gura te neke stvari. Bilo je tako nekih projekata koji su bili dobri, ali za sad nisam video ni jednu. Bila je dobra posveta što su ovi sa Exita doveli Subine prijatelje Brazilce da sviraju i to je bilo fantastično, ali sve ostalo u vezi sa tim stage-om i tim bi bilo promašeno, oni nisu ništa ukapirali. Oni su mislili da Suba traži, samo da Suba podrazumeva nešto što je malo čudno i drugačije, ali nije bitno da je dobro. A ono, ja sam mislio, Suba Stage, tu treba Sakamoto da dođe, treba nešto neko jako ozbiljno, neko jako besno ime, ako se već, ono, bolje da naprave jednu svirku jednom u tri godine, a da bude kako treba, nego da naprave megalomanski 500 izvođača na polu raspadnutoj bini, ali dobro, to je sad, znaš, gde smo i šta smo, to tako valjda mora. Brzo smo prešli preko ovi tvojih uspeha van ove zemlje, spomenuli su 30 zemalja i šta znam, ali van planete zemlje, da, ovi vanzemaljci i to. Ajde nešto reci o Južnoj Koreji, na primjer, o tim dalekim zemljama, gde ko je bio. Ajde, Južna Koreja, ne znam koliki mi je uspeh, ali zvali su me na neki, taj neki kongres stripađija i ilustratora i svega i naravno odmah sam otišao i tamo mi se jako svidelo, to je baš onako, rekao sam tamo bih mogao odmah da odem na duže vreme, pošto je onako normalno opušteno, uređeno, čisto, neki normalan, veseo svet, lepo sređeno, lepo dizajnirano, budućnost, ono da je nešto, 500 ulica ispred svega što sam do tad video. Dok posle Zokan je otišao u Japan, onda je on video tamo da to je još žešće i luđe. Ali tamo, izašao je moj album u Koreji, odem tamo i nisam, potpuno sam zaboravio da sam par godina pre toga dobio obaveštenje da je izašlo korejsko izdanje i tamo u tom nekom njihovom strip centru, ogromnom, obrazovnom, ne znam kakvom, jer tamo se to organizovano radi,
vidim kao stoji na policama moj album na korejskom i kao wow, super, divno, ali tamo, to je Koreja, tamo prolaze korejski i japanski stripovi, evropskih ima malo Tintina i malo tih nekih naslova po 1000 primeraka i to je sve. Tako da, izašlo je, ali nisam svetski megastar tamo, ali nema ni veze. Mene najviše radio je japansko izdanje, celog života čekam, znaš, to je meni jedna od onih velikih misterija i velikih fascinacija i divota, uvek sam ono, patio za Japanom, ne za nekim dubinskim, vrlo površinski, Godzilla je odande, zato volim, znaš, ono, neki muzičari koji volim su odande, zato volim, ono, volim te neke njihove pop kulturne proizvode. I nije mi nikad bilo stalo da demistifikujem, ali kao Japan je teritorija velika, divna, mistična, tamo gde ljudi imaju najjači estetski osjećaj, kriterijume, zapovednički, moćni, opušten, slobodan, leteći, lebdeći, sve što najviše volim i kako stvari izgledaju, to je tamo. I sad, nedavno su Humanoidi pokrenuli Humanoids Japan u saradnji sa Pybooks, koja je moćna, divna izdavačka kuća francuska, ima one divne knjige o ilustratorima, neverovatne, i oni su izdali moje albume i to mi je, sad, opet ja sam ovde, to se desilo tamo. I bila je promocija u Tokiju, video sam slike sa promocije. Svi su bili, nije bio Žadorovski, nisam bio ja, ali bio je Otomo, bilo je to neko društvo kao ozbiljno. I onda vidiš slike tvoje knjiga u japanskoj knjižari, to je onako kao, super, ali ne dopire ti do mozga. Mada, još ti manje dopire do mozga, odiš tamo pa vidiš to, pa kao, jao, vidi, super, fascinantno. Moraš sebe da ubeđuješ da je to sad nešto što ti se dešava. Bilo je 99 ili koje, kad su izašla ovo specijalne izdanja Star Wars filmova, ona prepravljena. Pa kad su izašli na video, u jednom ulazim u Parizu u Virgin Megastore i ovako one ogromne stepenice i pored njih oni četvrtasti beli praktikabli i to sad ima ih 20 sa svake strane, stoje Star Wars DVD-evi, moj album, Star Wars ja, Star Wars ja i kao, juu ljudi, gle sad ovo naš. I onda izvodim fotoaparat, dolaze dva obulika crnca, kao nema slikanja. Pa kažem, to sam ja, kao nema slikanja i vozim isko i nisam nikad slikao. Ali dobro, nije važno. Spomenuli smo Zoku, Zoran Janjeto mlađi, Zoka, radi sad sa tobom. Da, on sad radi meni boje za ovaj strip, za Kentaurus, jedva sam ga ubedio i jako je nesrećan što to mora da radi, ali on to tako dobro radi da ono ne dam nikom drugom. Sad i tu su se srozali strahovito kriterijum jer gledaš kako sad boje stripove u Francuskoj, to industrijski, to je strašno. Ako i na svu sreću nisam morao da se oslanim ni na jednog od tih, jer ne možeš dobiti ove stvarno dobro, oni su zatrpani, ne znam, Florence Breton ili ne znam, ova Scarlett Smulkovski, te baš besne koloristkinje su zatrpane projektima, a i sad sam shvatio da ni one ovo ne bi znali da urade, pošto ovo je ono rukom rađeno, jeste na kompjuteru na tablu, a to je islikavano, nisu zadavani gradijenti i gluposti, nego čovek sedeo, radio, potrošio mnogo više vremena nego što je pametno, isplativo i sve to, ali su rezultati no compromise, ja jedva čekam sledeći i ne znam šta ću kad on ode negde i kad ne bude više teo to da radi. Morat ću sam da farbam, a to treba prepustiti robovima. Ne, ali to je toliko je super, toliko je to ono što bih ja hteo, a ja to ne umem i svaki put kad on sedne i kad to radi, ja kad nešto nacrtam imam otprilike ideju u glavi kako bi to trebalo da izgleda, odem, vidim šta on uradio nešto potpuno drugačije, ali mnogo bolje. Znaš, to je, takvu vrstu iznenađenja volim, ova druga nije bitna. Poslednji put, kad si bio pred Novosađanima, bilo je isto za ovu kuću, za kulturni centar, jedna izložba povodom jazz festivala. A ne, pre toga je bilo još nešto, ali to dobro nije bilo izložba, bilo je ovde promocija
onog stripa linije fronta, ono nešto o Prvom svetskom ratu, i to je bilo pod vladavinom Feigelja. Čak i onako, prvo sam mislio kao da dođem, ne dođem, ali nije bitno, kao došao sam, nema veze, bezopasan je, ako ne možeš njega da hendluješ, onda, znaš, ako se bojiš takvog niskog mraka, onda se bojiš svega, znaš. Jeste, i ta tema je bila Prvi svetski rat, jedna od najodvratnijih tema, to je meni toliko mračno, to sam radio samo zato što su mi ovi iz Francuskog kulturnog centra bili toliko dobri i divni prema meni, ali jedino su oni svih ovih godina znali da ja postojim u ovom gradu i u ovoj zemlji, jer ono, sam ja ovde totalni anonimus, i sve što se dešavalo su oni radili i oni su priređivali, i kao kad su me zvali da crtam strip o Prvom svetskom ratu, ja sam odmah rekao da, i onda sam rekao, joj, ne, kako, idiote, pošto, znaš, tema je mračna, jeziva je naš Prvi svetski rat. To je Emil Bravo je sad nacrtao neki strip i kaže, imali su frku, jer, kaže, čak ni u Francuskoj rat, Prvi svetski rat, nije smeo da se prikazuje kao rat, kao varvarizam, kao mrak, kao dno čovečanstva, nego je morao da se prikazuje kroz prizmu neke slave, časti, otadžbine i tih svih najmračnijih baljezgarija, ono najnepotrebnijih, najnepostojećih, i meni je to, i čak, pošto sam imao prednost, mogao sam da biram po čijem će scenariju raditi, onda sam izabrao taj koji je najviše anti, kojim se najmanje vidi to, i malo se osjeća, koji je jeziv, surov, grozan i sve, ali ajde kao, i to je ispalo baš da je Rodolf pisao. A pre toga je bila izložba ovih omota, to što si rekao, to je bilo u pozorištu, i to je ludilo bilo nas je skoro 11 na otvaranju izložbe. Ja sam bio 11. Da, ti si bio 11. Pre toga je bilo, u udruženju sam imao izložbu, bilo je 19 ljudi na otvaranju, mislim. Pošto si puno radio za inostranstvo, da tako kažem, imao si prilike i da ostaneš negde. O, dobro, nije meni nikad bila namera da ostanem, sad više nego ikad želim da pobegnem odavde, ali još uvek imam taj fazon da ne bih ja, zašto sad da idem negde, svugde može da ti bude idiotski i loše, ja hoću da ovde postane dobro. Sad znate svi da to sad šanse su tako slabe da ovde postane dobro, jer, znaš, trebalo bi izmisliti sasvim nove droge, ono, i sasvim nove vrađbine da ovde idiote, ono, neko zauzda i nauči ih da budu cool i normalni. Treba toliko toga razmontirati, treba 5 generacija da prođe ili da im se na neki način nametne da... E sad, mogli smo mi da ostanemo u Francuskoj još 90. kad je Zoka bio, 92. kad je Zoka bio beba, ali nisam, ja neću da živim tamo, ja hoću ovde, a ovo volim, ovo je moj grad, mislim, znaš koliko volim ovde, živim u ovom gradu, kažem i sve, ajmo u šetnju, ja kažem, hoću, ali samo nemoj kroz Novi Sad da idem, jer me boli dok gledam ovo, u šta se pretvara, u prčvarnicu i ono, prljavštinu i blato i užas, to nije problem siromaštva, nije problem nemanja para, to je problem mentalni, ono, duboko mentalni, idiotski problem, strašno. Ali još dobro, ovde bili smo pre neki dan, kad je bio Dylan Moran, išli smo u Beograd da gledamo njegovu predstavu, Beograd na šta liči, ljudi moji, kao da je neko uzeo ovako blato i ekskremente i razmazao po svemu. Nikad tako strašno nije bilo. Ja gledam, pa zašto bi neko hteo tu da živi? Izgleda kao Islamabad po lošem danu, strašujući. Pa, potpuno te razumem, pošto sam i ja jedno vreme živeo na polju, pa sam se opet vratio i tu sam, gde sam. Ti si bio još na najboljem mestu, ti si u Americi bio. Pa da, ali na pogrešnom mestu sam bio, ali... Dobro, ima i tamo pogrešno. Ima. Chicago nije grad za život, Chicago je samo da robuješ, ono što si malo pre pričao. Ne, moglo bi recimo da si užasno bogat i da ništa ne radiš. Ali kad sam pričao sa Smuđom, našim prijateljem, koji živi na jednom od najljepših mesta u Toskani, on mi je onda rekao da bi rado išao u Ameriku. A čućemo ga kad bude došao ovde u Novi Sad, jedno od sledećih tih naših susreta, ako ga uhvatimo, bit će on. Uhvatit ćemo ga.
Sledeći naš gost će biti isto neko ko je dugo živeo u Napolju, to će biti Dejan Nenadov. Već mogu da vam najavim tamo za sledeći mesec. Tako da čućemo i druga neka iskustva koja su interesantna, a su se proslavili u inostranstvo, a eto živimo ovde, kako što je rekao Zoran, tako kako i svi vi živite, tako i on. Da.